Dobar dan, ja sam Alex, vi gledate Šišmiš, kanal o književnosti, jeziku, kulturi i ostalim sadržajima. U današnjoj epizodi gledat ćete intervju sa Dejanom Ognjanovićem. Neki od vas su dobro upoznati sa radom ovog našeg romanopisca, pisca, kratke proze, esejiste, književnog i filmskog kritičara. Mnogi su čitali njegov blog Cult of Ghoul, posvećen stravi, užasu, mraku, ludilu, književnosti i filmu, a oni koji nisu će naći link u opisu ovog videa. No ja sam sa njim najviše razgovarao o romanu Zavodnik. Taj roman sam prvi put čitao u novembru 2014. godine, saznao sam za njega preko sajta Goodreads i kupio ga u čudnoj knjižari. Čitajući početak bio sam zbunjen, jer mi je knjiga mnogo podsjetila na jednu horor novelu koju sam čitao spremajući ispit iz američke književnosti. Profesor iz grada dobije neobičan angažman da ode u selo Špaj u jugoistočnoj Srbiji i tamo drži nastavu engleskog jezika blizancima koji žive sa svojim bakom i svi su krajnje čudni. Tu ne prestaje slično sa Henryjem Jamesom i roman je pun referenciji na druga velika dela horror književnosti. Kako je roman odmicao, počeo sam sve više da uviđam da se radi o neobično kvalitetnom delu ovog žanra, tim pre što je on kod nas izuzetno zapostavljen i ne dešava se svaki dan da kod nas izađe delo koje po svojim motivima i idejama ravnopravno sa velikim delima horor književnosti uopšte. Nekima je Dejan Ognjanović sigurno poznat pod nadimkom Doktor strave i užasa, jer u poetici strave i užasa napisao i doktorat. Želići da jedan od prvih intervjua za ovaj kanal bude upravo sa doktorom strave i užasa, pozvao sam ga da uradimo intervju i on se spremno odazvao da sa mnom porazgovara najviše o romanu Zavodnik, selu Špaj i inspiraciji za taj roman, stanju na srpskoj horror sceni, izdavaštvu, humoru, svom kritičarskom radu i planovima za budućnost. Uživajte! Ja sam Aleksandar. Drago mi je. Zavodnik ili Zavodnik? Taj roman je zasnovan na dvosmislenostima, odnosno na više smislenostima. I naslov je namerno takav, naime, on je više struko dvosmislen, ako to nije besmisleno reći. Naime, jedna i druga opcija je potpuno legitimna, jer osnovni razlog zašto se tako zove jeste taj što u romanu postoji nekakav izvor koji lokalni seljani iz tog kraja na istoku Srbije nazivaju Zavodnik, dakle sa akcentom. Ali je potpuno legitiman naziv i Zavodnik, jer tu ima i nekih uslovno rečeno erotskih natuknica, a ima i nekih natuknica koje su meni možda još draže, a koje se odnose na aluzivnost Zavodnika kao jednog od temeljnih epiteta đavo ili mračnih sila, koje je njihova osnovna funkcija jeste da nas zavode i navode na svoju stranu. Tako da su, i kad bi bio bez akcenta, ta reč Zavodnik bi bila dvosmislena. Dakle, ko tu koga zavodi, ima li ko je uopšte Zavodnik ili je možda samo Zavodnik. Ali, dakle, roman je, nadam se, mnogo više od jedne etno priče o tamo nekakvom izvoru u nekom selu. Da li se za izvor Zavodnik vezu ikakve legende? Ne. Sad ne znam da li da rušim mit. Ne, dakle, postojao je taj i postoji, zapravo, postoji mesto, ali je izvor zatvoren. Dakle, više nema vode na tom mestu. Dakle, evo da kažem to redom. Selo Špaj zaista postoji, moja majka je rodom od tuda i ja sam u detinjstvu, dok su deda i baba bili živi, često, više puta godišnje odlazio na po više dana, preko leta i po nedelja. Dakle, i ta izolacija tog mesta koje je visoko u planinama, koje je i tada bilo u izumiranju, već tada je videlo se da tu nove dece nema, ne rađaju se, ne žene se, ne udaju se, to je gomila nekih staraca na umoru. Dakle, već tada je to imao jednu blago sablasnu atmosferu, ali tek sada, dakle, više decenija kasnije je to zaista opustelo selo u kojem živi, ja ne znam koliko, desetak, 15 ljudi. I taj ugođaj, te izolovanosti i te neke
Naravno, tada sam bio mali, nisam znao za termine kao što je uncanny, odnosno to neko ostranjenje, to neko očuđenje. Dakle, i jeste naseljeno mesto, i jeste nekakav ljudski prostor, ali i nije. Nekako je taj ljudski element toliko pritajen i prigušen, toliko je sve ovo okolo, ta priroda sa svojim šumovima, svojim glasovima, svojim i možda i nekakva nadpriroda, dakle sa svim tim babskim pričama i legendama koje zaista jesam slušao od svoje babe, kojoj je i posvećen roman, dakle mojoj babi po majci i dedi po ocu, od kojih sam čuo svoje prve horor priče. Dakle, ovaj roman je neka vrsta mog omaža i njima i tim pričama koje sam slušao, ali je tu i prisutna i nadgradnja u vidu temelja vezanog za književnu podlogu koja mi je dala frame za celu tu priču. Kada ste prvi put poželjeli da uobličite te ideje u roman? Pa to je teško reći. Naime, od kad sam počeo da se bavim pisanjem proze, a to je od praktično nekog mog punoletstva, od moje 18. godine. Ja sam stalno nosio to selo i taj ugođaj, tu atmosferu vezanu za njega kao nekakav potencijal i stalno sam osjećao potrebu da to nekako uobličim, ali nisam imao zaplet, nisam imao likove. Imao sam situaciju, imao sam mesto, imao sam atmosferu, imao sam neki onako neodređenu ideju o efektu koji želim da proizvedem. Ali, kažem, nisam imao one osnovne elemente, šta tu treba da se dešava. Pa sam onda imao neki rudiment, neke priče vezane za dva dečaka koji dolaze iz grada na selo na raspust, pa se njima tu nešto dešava. I to je bila jedna mnogo nadrealnija priča, tu je bilo mnogo više fantastike, eksplicitne, mnogo je to bilo luđa jedna priča. Ali baš zato što je bila toliko luda, nisam imao kraj. Znači, imao sam neke tako vizualne detalje, neke dosetke, neke ideje, ali opet nisam imao kraj, nisam imao poentu, nisam imao onu mašnicu koja bi se vezala na sve to. I tako, onda sam objavio svoj prvi roman naživo, objavio sam gomilu priča i onda tokom, dakle, to je uvek postojalo negde u pozadini, kao daj da nešto uradim sa ovim, ovo je dobra ideja, ovo niko nije radio, ovo je prosto nešto što je zločin pustiti da se ne iskoristi. I onda tokom dok sam radio na svom doktoratu, jedno od poglavlja je posvećen okretaju zavrtnja Henrya Jamesa. Dakle, doktorat o istorijskoj poetici horror žanru u angloameričkoj književnosti. I iščitavajući ponovo, naravno znao sam to delo od ranije, više puta sam ga čitao i kada sam ga sad čitao, uslovno rečeno novim očima nakon određene pauze, a sa ovom pozadinom, sa ovom idejom, stalno sam nekako, iako se tu opisuje taj engleski countryside i te guvernante i ta nekakva dečurlija plemićkog porekla i ne znam nija čega, ja sam stalno zamišljao Špaj i te neke klince i tu neku atmosferu koju sam imao na umu. I onda se rodila ideja da mi je to savršen frame i da onda sve to upotrebim, da uzmem kostur Henrya Jamesa, a da sve ovo ostalo ja nadoknadim. Tako da umesto guvernante koja se stara o dvoje siročadi, tu je baba koja se stara o dvoje siročadi, odnosno ne guvernante, nego kuće paziteljke. Umesto guvernante, tu je taj angažovani profesor koji dolazi iz grada da ih nešto sprema tokom leta. Osim umesto tih slugu mrtvih čiji duhovi u engleskoj priči su nosioci zla, ovde je otac, što je u duhu srpske tradicije, jer kao što verovatno znate, vampir se prvo ostrvljuje na sopstvenu porodicu. Dakle, srpski vampir ne ide u neku tuđinu kao osvajač, on se na svoje. S tim što u ovom slučaju to nije doslovno vampir i on se zapravo ne ostrvljuje na svoje, nego ih navodno štiti, ali to je jedna od niza dvosmislenosti ovog romana. Da li ih on zaista štiti ili im više škodi, ako ga uopšte ima. Dakle, ja ne impliciram da ikakvih tu duhova ima, ali ako ih ima, pitanje je koje su njihove namere i kakav je njihov pravi učinak. Koliko ima autobiografskog u glavnom liku romana Zavodnik?
Autobiografski moment je mnogo prisutniji u ovome što sam već pričao o selu, o tom ugođaju, o mojim iskustvima u tom selu. To je primarno. Što se tiče profesora, sad ne znam kako da to kažem, a da ljudima odmah ne suzim interpretaciju. Ljudi po nekoj, onako, po nekom defaultu maltene zamišljaju mene u toj ulozi. Mnogo je više autobiografski i meni, ja se nadam, sličan ili makar u intenciji bio protagonista mog prvog romana Naživo. Što se tiče lika protagoniste Zavodnika ili Zavodnika, on površno gledano ima određene sličnosti. Dakle, jeste sa anglistike, jeste sa filozofskog fakulteta, jeste u Nišu i jeste da ima neke probleme sa svojom mentorkom, ali probleme koje on ima sa svojom mentorkom nisu problemi koje sam ja imao sa svojom mentorkom. Naziv njegovog magistarskog nema veze sa mojim, ali ima veze sa nekim kursom koji sam držao preko volje. Njegova karakterizacija je takođe ambivalentna. Dakle, kažem, ja sam uzeo neke elemente svog života, ali ne bih previše otkrio, ne u smislu da ću otkriti nešto o sebi, nego ne bih suviše sugerisao ljudima kako da dožive taj lik. U jednom intervju ste rekli da je kritičar čovjek bez nogu koji podučava trčanje. Šta to znači? Ja sam citirao taj navod, ne sećam se više ni ko je to rekao, ali je to... Dakle, moram da napravim ovu distancu jer se ne slažem sa tim 100%, ali mislim da je to relevantna teza za promišljanje i za diskusiju. I mislim da možda većinski, možda čak i jeste tačno, ali je svakako ne bih uzimao kao maksimu koje je neko pravilo. E sad, ja sam u pisanje ušao pre svega kao kritičar, dakle, kroz nekakve eseje, kroz nekakve književne, filmske prikaze, kritike i tako dalje. Ne odvažavajući se, odnosno piskarajući neku prozu, ali nisam bio zadovoljan njome i na svu sreću nisam je ni objavljivao, tako da sad nemam potrebu da se krijem ili da se izvinjavam ili da se stidim ičega. Dakle, na svu sreću, prve stvari od proze koje su mi objavljene su i prve stvari kojima sam zaista zadovoljan i koje mogu i dan danas da potpišem i da stanem iza njih. Ali ta dihotomija između kritičara i pisca je kod mene stalno postojala i sa obrazovanjem kasnije i sa magistraturom i sa doktorskim radom i sa nizom tih knjiga teorijske prirode koje sam objavio. Ali ja kad sebe predstavljam, uvek se predstavljam kao pisac i kritičar. Dakle, pisac je meni uvek na prvom mestu, jer je naravno to je najkreativnije. Kritičar je uvek nešto drugorazredno u smislu da se on određuje prema nečemu. Dakle, on piše o nekome ili nečemu, pa sad sa ovom ili onom tezom, iz ovog ili onog ugla, ali uvek je nekako vezanih ruk, manje slobode nego onaj koji stvara maltene ex nihil. Kako biste kritikovali sopstveno delo? Pa ja sam se nosio mišlju da uradim kritiku svog prvog romana Naživo, zato što je on takođe veoma potentan za različite interpretacije. I iako je on naišao na odličan odjek, doživio je 2 izdanja i stekao je kultni status i već par godina unazad me svako malo neki potpuni neznanci preko bloga ili preko Fejsa kontaktiraju i traže roman koji je, kažem, rasprodat i nema ga nigde. Dakle, on je proizveo određeni efekat, ali nekako mi se čini da je taj efekat prilično jednoznačan, odnosno da neke od stvari koje su meni bile drage, a koje sam ja namerno zakopao malo dublje, nisam baš siguran da su bile primećene, svakako ne od strane većine. I onda sam se nosio mišlju, to ne znam da je iko uradio kod nas, da jedna onako polu postmodernistička, polu zajebancija, polu ozbiljna jedna stvar u kojoj bih ja kritikovao samog sebe i objašnjavao samog sebe.
ali nisam to uradio i ne znam da li ću... Mislim, ako bih to uradio, svakako bi efekat igrarije tu bio dominantni od nečeg ozbiljnog, jer mislim, neozbiljno je biti sopstveni kritičar, to je verovatno i... Pa dobro, ne bih baš rekao nemoguće, ali prilično teško i nezahvalno. To jeste, kad ste me već pitali o tome, to je jedna dubioza koju ja imam i na koju nemam pravi odgovor. Koliko je meni svest o žanru, i to temeljna dubinska svest o žanru koji znam i od napred i unazad teorijski, koliko to mene kao pisca ograničava, jer pisac proze treba da bude u izvesnom smislu nesvestan toga šta radi. Znači, treba da iz svoje podsvesti, iz svoje neke neverbalne i teško artikulisane nekog svog bića to artikuliše. Ako je suviše svestan, znači ja znam, aha, ovo je uvod, ovde sad treba ovo, ovaj lik mi je tipski lik toga i toga, ova situacija je ta i ta. Ako sam ja sve vreme svestan toga, pitanje je koliko to može da bude ograničavajuće. Ja se trudim da ne bude i trudim se i, eto, to sam na svu sreću uspeo po meni i u Zavodniku, uspeo sam da sebi iznenadim, uspeo sam da nakon završetka romana, prolazeći kasnije kroz rukopis, vidim šta sam sve tu radio više nego onog što sam imao u planu. Tako da uspevam donekle, možda ne uspevam onoliko kao neko ko piše samo, ne znam, nadahnut muzama i bez ikakve teoretske podloge o svemu tome, ali mislim da ovo je zaista moje mišljenje. Mislim da pisac treba da bude svakako i upoznat sa i iskustveno, dakle treba da bude dobro načitan iz te oblasti o kojoj piše, da li je to žanr, da li je istorijski period, da li je, ne znam, neki milje, šta god. Znači, treba da dobro zna šta su već njegovi prethodnici, savremenici, kolege radili na tom polju. Dakle, u smislu iskustva čitalačkog, a onda i teoretski, zaista nije zgoreg znati ponešto o tome. Eto, ja se nadam da se ta dva lica mog, tog Janusa, nadopunjuju, a da se ne sapliću uzajamno. Koliko je poželjno da čitalac Zavodnika bude sa juga Srbije? Mislim da to uopšte nije bitno i ne samo da to mislim, eto, zato što tako mislim, nego na osnovu iskustva, odnosno interakcije sa svojim čitocima, dobio sam feedback od ljudi iz Vojvodine, iz zapadne Srbije i, ne znam, iz čitave Srbije, dakle iz krajeva koji apsolutno nemaju geografske, pa čak ni neke uslovnečeno kulturološke veze, znači kažem, iz Vojvodine ljudi, znači ovo je planinsko selo. Ljudi korespondiraju se, nažalost, ta pusta sela su, većina, mislim, cela Srbija je jedno veliko selo, a i to je jedno selo u izumiranju. I to je jedan light motiv, jedan toponim koji je, nažalost, toliko rasprostranjen da je tema univerzalna. Iskustveno je takođe moguće ga povezati. Svi mi smo imali nekakve dede i babe, mislim, svaki čast onima koji su, ne znam, 10 generacija unazad ono bili na asfaltu, betonu, kaldrmi ili šta je već bilo u tih par gradova koji se zaista mogu nazvati gradovima kod nas, ali većina nas je zaista, preko 95% je imalo iskustvo neko u tom ambijentu i onda mogu da korespondiraju sa time. Možda treba naglasiti da roman nije u dijalektu, nije, naravno, likovi koji su iz tog sela, oni govore u njemu, ali nije to sad nekakav napadno nerazumljivi dijalekt za koji vam treba rečnik i ne znam šta. Mislim da uopšte to nije potrebno, dakle da on komunicira kako treba. Da li ste zadovoljni reakcijama čitalaca na roman? Pa prezadovoljan sam. Taj roman je takođe dobio dva izdanja, dakle drugo izdanje je još uvek dostupno. Ja sam zapravo prvo izdanje, pre nego što sam počeo da sarađujem sa Orfelinom, pre nego što smo se upoznali i otpočeli saradnju, ja sam nezadovoljan i zaista frustriran iskustvima, maltene svim, sa mojim dosadašnjim knjigama. U jednom, kako bih to nazvao, jednom gestu protesta i gnušanja i ne znam nija čega, taj roman izdao kao sam izdat.
svestan da je to u izvesnom smislu korak unazad za nekoga koji u tom trenutku ima već 6-7 knjiga objavljenih, ali s druge strane frustriran činjenicom da to što ja nominalno imam nekakvog izdavača od navodnog ugleda, meni i u smislu plasmana, i u smislu marketinga, i u smislu bilo čega, i u finansijskom smislu, da se ne lažemo, meni je to bilo krajnje nezadovoljavajuće. I onda sam ja, budući da sam već stekao određeno ime i preko bloga i preko tih knjiga i svega, dakle, mogao sam da računam na neku vrstu već stvorene, fiksirane ciljne publike, tako da sam ja na svom blogu raspisao pretplatu i ja sam bukvalno troškove štampe te knjige, znači tih prvih 500 primjeraka, sam pokrio pre nego što je bila i odštampana. Znači imao sam nekih, kako beše, nekih 250-ak pretplatnika sam imao pre nego što je uopšte izašlo. Znači ljudi koji su na poverenje, na osnovu kratkog sinopsisa i opisa toga, znači na moje ime, platili i naravno dobio knjigu čim je izašla, ostali su kasnije se pridruživali. I ja sam, dakle, prodao tih 500 primjeraka preko bloga, preko Facebooka, preko par nekih foruma, preko promocija koje sam sam sebi, odnosno naravno preko poznanika i iskustava iz raznih biblioteka, kulturnih centara i tako dalje širom Srbije, gde me ljudi već znaju. Znači, preko tih promocija, znači, čitavo to izdanje je otišlo za godinu, možda nešto malo jače od godine dana, što je zaista veliki uspeh. E, onda sam počeo da, umeđu vremenu sam ostvario zaista plodnu i kvalitetnu saradnju sa Orfelinom iz Novog Sada i onda je on ponudio da izda drugo izdanje, koje je, za razliku od prvog, moglo da se plasira u knjižarama, tako da je knjiga sada došla do mnogo, mnogo više čitalaca izvan tih granica kulta i oni se takođe javljaju i reaguju i, znači, prezadovoljan sam, ukratko rečeno. Zbog čega i dalje ima tako malo horor romana na srpskom jeziku? Pa dva su problema tu glavna što se tiče tog pitanja. Jedan jeste za ostatak tog negativnog, tog odijuma ili makar distance, kao to je nešto niže vredno i to time se ozbiljni ljudi ne bave. Odnosno, ako se bave, to mora da bude neka transparentna, istorijska ili ne znam kakva parabola, nekakva simbolika, nešto napadno. Znači, eto, imamo u Strah i njegov sluga, imamo u, da ne nabrajam sad, u nekim mainstream romanima imamo duhove, eto, kod Filipa Davida, koji je inače pisac, istaknuti kvalitetan pisac fantastike, pa on bi se možda bunio protiv etikete horora, ali neke od njegovih priča se zaista mogu nazvati i horor pričama. Ali uvek je to, mora da bude transparentno, da je to simbolika, da je to ne parabola, da se to ne treba shvatati doslovno, nego je to nekakva, jeli, metaforična priča o ne znam ni ja čemu. Dakle, to još uvek donekle postoji. Međutim, sad postoji nešto drugo što je možda podjednako negativno ili barem problematično, a to je, postoje mlađi autori, mlađi pisci koji su odrasli na Stephenu Kingu i na čemu sve ne. I oni nemaju tu vrstu distance prema hororu, ali ga možda prigrljuju previše blisko i nekritički i možda je njihov problem ne taj što su književni snobovi, nego što su se previše treša nagutali, a nedovoljno kvalitetne literature i onda su opet, onda kada se opredele da se književno izraze u tom žanru, njihova dela zaista inferiorna. Dakle, ne inferiorna zbog žanra kao takvog, nego inferiorna zbog toga kako oni doživljavaju žanr i šta sa njime radi. Da li uskoro možemo da očekujemo novi roman? Ne. A zbirku pripovedaka? Nadam se. Priča imam, znači, ja nisam ljubitelj tih zbirki koje su, ono, everything. Znači, imam ih dovoljno za ne za jednu, nego za više knjiga, ali volim da to nekako bude konceptualno objedinjeno. Dakle, imam u planu, imam jednu neobjavljenu novelu, koja je upravo zbog svoje dužine bila nepraktična za izdavanje, dakle, predugačka je za knjigu, za neku antologiju, a prekratka da bude zasebna knjiga. Ali imam nekoliko još priča slične
tematskog kruga, dakle radi se o živim mrtvacima na jugoistoku Srbije, dakle u mom kraju. To su priče jednog onako malo eksplicitnije satiričnog horora nego što inače praktikujem i sa malo više eksplicitnog humora nego što ga ima, naravno ima ga, ali ja se trudim da u svoje dosadašnje dva romana da on nekako bude, da izrasta iz situacije i da ne bude gag humor. To je ono što mene izluđuje uopšte u tome kako Srbi doživljavaju humor, a oni ne umeju da pobegnu od vica. Znači, to mora da bude one-liner, to mora da bude gag, dosetka na prvu loptu. Ja više volim, zapravo, kada sam iščitavao Zavodnika u oči drugog izdanja, kada sam uzeo da možda nešto još malo dodatno peglam sitno i da popravljam neke sitnice, ali zaista sitnice, nisam ga ništa radikalno menjao, ali kad sam ga čitao sad, ne znam, to je već bilo dve godine nakon izlaska prvog romana, prvog izdanja, tek onda sam shvatio koliko je to konzistentno od prve scene, od prve strane, duhovito, ne u tom gag smislu, nego koliko je crnohumorno, tragikomično koncipiran i taj lik i sve to što mu se dešava, to njegovo nesnalaženje kao gradskog momka u selu. Tu ima mnogo, mnogo više humora nego što sam ja svesno rekao, sad ovde mi treba, kao imao sam, ne znam, na prethodnoj strani nešto jezivo, ajde sad da malo razbijem, pa ne, nije to bila kalkulacija, nije to ništa mehanički, to je prosto je situacija tako nalagala. E, u ovim pričama iz ovog zombi tematskog kruga, tu sam išao sa namerom da budu duhovite, da budu preterane, da ta groteska bude nagažena malo jače. I to, eto, nadam se da ću izdati u narednoj godini, ali ne mogu da obećam. Takođe imam u planu zbirku priča vezanih za naživo, za moj prvi roman, koje u izvesnom smislu proširavaju taj svet, odnosno u njemu je skicirana određena, uslovno rečeno, mitologija, jedna alternativna istorija i sa nekim tu zakulisnim radnjama vezanim za naše nedavne balkanske ratove sa određenom okultnom pozadinom. Ja već imam napisanih i objavljenih ovde onde u ovim ili onim antologijama ili zbirkama i ne znam gde sve ne, nekoliko priča iz tog tematskog kruga, ali neke od njih treba još napisati da bi zbirka bila kompletna i spremna za izdavanje, tako da ne verujem da će se to desiti iduće godine. Dakle, ono što je verovatnije da će se desiti jeste treće izdanje naživog, dakle, odavno rasprodatog i već par godina nigde nabavljivog. Odnosno, vidim povremeno mi po neko pošalje link, vidim da na Kupindu neko prodaje za neke zaista nenormalne sume, ali dobro, meni kao autoru u izvesnom smislu imponuje da neko može da dobije toliko para za tu knjigu, ali eto, ljudima koji ovo gledaju preporučujem da se ne zaleću. Mislim da ćemo iduće godine izbaciti treće izdanje naživog. Onda Zadušnice i drugi užasi, to je naziv ove zombi zbirke. To se nadam da će biti iduće godine. Ja planiram da pišem neke stvari, ali ipak ja ne žurim i ne trčim i znači, ako nešto i budem napisao do kraja ove godine ili tokom iduće, to sigurno neće izaći iduće godine, dakle, o tom potom, odnosno nekom drugom prilikom.